Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o predstojećim parlamentarnim, lokalnim i pokrajinskim izborima u Srbiji koji nas čekaju 21. juna, ali i o aktualnim dešavanjima kod nas. Moj gost večeras, gospodin Marko Đurić, direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, potpredsednik glavnog odbora Srpske napredne stranke i kandidat za narodnog poslanika. Jesam li sve rekla? Tina, svaka čast, dobroveče vama i svim našim gledalcima. Evo, ja bih odmah na početku da prokomentarišemo situaciju sa pandemijom koronavirusa u Srbiji. Mi se nalazimo u specifičnoj sada situaciji, da kažem i u kampanji. Pa, da li smatrate da se Srbija dobro izborila sa ovom pošasti i negde, koliko sam ja shvatila i pročitala, to jest na Kosovu nema zaraženih trenutno, više što je dobra vest. Evo, da pomenemo i Kosovo, negde to jeste vaša tema. Pa evo, da pomenemo, da. Zaista i tu činjenicu danas smo ispratili poslednjeg obolelog iz COVID bolnice u Kosovskoj Mitrovici, koja je inače prva uspostavljena posle Beograda, veoma brzo i praktično istovremeno sa Beogradom, Novim Sadom i drugim velikim centrima. Sve ono što je bilo od značaja za lečenje i što je bilo dostupno u drugim delovima Srbije učinili smo dostupnim i našem narodu na Kosovu i Metohiji. I ljudi treba da znaju i da imaju u vidu da smo to uradili u uslovima u kojima postoji dvostruka blokada. Dakle, Priština je zatvorila administrativnu liniju u potpunosti, dakle zatvorila sve prelaze hermetički. Mi smo imali ogroman izazov kako da osiguramo uredno snabdevanje i hranom i lekovima i svim što je potrebno, zatim da organizujemo zdravstvenu službu u tim izvanrednim okolnostima i moram da kažem da smo danas kada sumiram sprečili mnogo gore posledice koje bi koronavirus nesumnjivo imao da nismo imali sa jedne strane energičnu reakciju naših državnih organa, našeg tima, a sa druge strane da nismo imali ipak, moram da kažem, zavidnu odgovornost građana koji su shvatili koliko je važno da se pridržavaju discipline i mera struke, jer ne zaboravite da u našoj južnoj pokrajini mi nemamo našu policiju, nemamo instrumente sile i pravosudne organe i druge instrumente koje imamo u drugim delovima zemlje da možemo da sprovedemo. Dakle, mi smo se sve oslanjali na to da ljudi budu odgovorni i da poštuju. I na sreću, poštovali su. U šest opština južno od Ibra nismo imali tokom čitave epidemije ni jednog obolelog, što smatram da je zapažen rezultat, naročito s obzirom na to da su te opštine u albanskom okruženju i okruženju sredina gde je bilo puno obolelih, a na severu Kosova i Metohije smo imali oko 130-140 obolelih evidentiranih i imali smo ukupno 10 preminulih. Sve je to, nažalost, verovali ili ne, poteklo sa jednog veselja, kažu ovi epidemiolozi, koje je bilo početkom marta. Zato je bilo veoma važno da se munjevito reaguje. U tome smo uspeli, to zaustavili, snabdeli, ponavljam još jednom, ogromnom količinom medicinskih sredstava te ustanove. Na visini zadatka je bilo medicinsko osoblje. Medicinsko osoblje je bilo na izuzetnom visokom nivou i dr. Milan Ivanović, koji je legendarni naš lekar, koji vodio je zdravstveni centar u Kosovskoj Mitrovici, dr. Zlatan Elek, koji ga je zamijenio, takođe izvanredan lekar, ali svi su radili i delovali timski. Druga stvar, imali smo ono što će biti možda, da kažemo, interesantno i što bih voleo da naši ljudi razumeju, da smo imali 2000 aktivista mladih, i to nisu aktivisti, to su dobrovoljci, volonteri, da, koji su se sami javili opštinskim štabovima na Kosovu i Metohiji i 2000 mladih ljudi, 1900 i nešto mladih ljudi, koji su svakog dana raznosili što pomoć, što uzimali recepte za lekove za sugrađane kojima je to bilo potrebno i onda smo ih mi iz centralne Srbije dopremali i snabdevali svakoga dana. I naravno, moram da kažem, i srpske radnje na Kosovu i Metohiji su bile najbolje snabdevene, do ranga da su Albanci... Dakle, nije bilo situacija kao u Beogradu, ne znam, nestašica svega. Ja mislim da je bila bolja situacija, dakle, prosto
Albanci su dolazili masovno u srpske sredine da kupuju i brašno i ulje i druge osnovne životne namirnice. Dakle, pregurali smo to. Naši ljudi su 30 godina u jednom permanentnom vanrednom stanju na Kosovu i Metohiji, tako da za njih to nije bilo ništa novo, ali im je bilo jako važno da su u ovoj situaciji mogli da računaju na pomoć države. I zaista, moram da kažem, uvek je na tim kriznim štabovima, pošto sam tu bio uključen i kao direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, u stvari bio odgovoran za to, uvek su i predsednik Vučić i gospođa Brnabić i drugi ljudi koji su bili zaduženi za vođenje te borbe na nivou Republike posebnu pažnju posvećivali Kosovo i Metohiji. Evo, to je rezultiralo time da danas možemo da kažemo da nema više obolelih u srpskim sredinama. Kada kažemo da nema više obolelih, mislimo na većinske, jel tako, opštine? A mislimo na 10 opština sa srpskom većinom na Kosovu i Metohiji. Kad reč o albanskim opštinama, o opštinama sa albanskom većinom, mi tu ne možemo da znamo šta se dešava do kraja. Ne, naravno, ovdje mi je vrlo lako da znamo taj podatak i vi ćete nastaviti da pratite, naravno, stanje i dalje, pošto i dalje smo stanje pripravnosti kada je reč. Moramo da nastavimo i da budemo oprezni i dalje. Mi smo otvorili administrativne prelaze sa naše strane, dakle ljudi mogu slobodno da cirkulišu između centralne Srbije i Kosova i Metohije, međutim čekamo da to isto uradi i Priština, oni to još nisu uradili, tako da vidit ćemo. Evo, ja sam vas pitala pre emisije da li ćete sada ići na neku novu funkciju, pošto ste kandidat za narodnog poslanika. Naravno, diplomatski ste mi odgovorili, niste hteli da date za sad je previše rano, ali ste rekli jednu stvar koja se meni dopala, to je da mislite da nećete nikada raditi značajniji posao od ovoga koji ste radili svih ovih godina. Pa da, ja neću da budem kao oni političari koji kažu, e, ne interesuje me funkcije, ja nema ambicija. Naravno imam ambicije, zato se bavim politikom, zato što imam ambicije i hoću nešto da promenim. Znači, zato se aktivno bavim politikom. Međutim, zaista verujem da ovo što sam radio u ime svih nas, u ime države, u ime vlade, u ime naroda, kao solidarnost Srbije sa našim narodom na Kosovu i Metohiji, za mene lično mislim da teško mogu da zamislim da radim neki posao koji je zaista odgovorniji i dostojniji od toga, i mislim da kogod da ga bude radio u budućnosti i bit će potrebe da ima isti, u tom smislu, ako ništa drugo, lični emotivni odnos prema tome, jer to nije posao koji možete da radite rutinski. Dakle, to je briga o više od 100.000 naših ljudi koji žive u uslovima koji su sve samo nenormalni, o čijim sudbinama i opstanku i dobrobiti u svakom smislu, i o njihovom obrazovanju, i o zdravlju, i o poljoprivredi, i o infrastrukturi, i o svemu drugome, morate da se starate u uslovima koji su nezamislivi u Evropi u 21. veku, da istovremeno radite na očuvanju mira i stabilnosti koji od značaja za celu Srbiju. Dakle, jer mi da bismo mogli da imamo privredni rast, da bismo mogli da imamo oporavak, da bismo mogli da imamo, kao što smo, zahvaljujući zaista ogromnom angažmanu celog tima na čelu sa predsednikom Vučićem, uspeli da napravimo izuzetne rezultate po pitanju dovođenja novih investitora, novih radnih mesta, popravljanju opšte ekonomske klime. Da bi sve to moglo da se odvija, neophodno je na Kosovu i Metohiji sačuvati stabilnost. Zato sam preko 150 puta lično odlazio u našu južnu pokrajinu, obilazio naša sela, naš jedini preostali grad. Doživeo sam sve i svašta. Ono što ste videli, to je jedna epizoda bila. Za ovih 8 godina koliko se bavim time, zaista sam nekoliko života proživeo na Kosovu i Metohiji, a boga mi sam i preko 200 puta vodio našu delegaciju na razgovorima u Briselu. To je bilo, kažem, jedno časno vreme službe našem narodu i mogu da kažem da sam ponosan što sam bio deo tima na čelu sa predsednikom Vučićem, koji je uspeo da sačuva mir, da sačuva naše ljude na Kosovu i Metohiji i da Srbiji kupi preko potrebno vreme za oporavak.
kada kažemo bez Kosova mirnog nema ni mirne Srbije svakako i u tom smislu, evo šta 21. jun znači za Srbiju, šta će značiti zapravo za Srbiju po vama? 21. juni 2020. godine je dan kada ćemo se opredeljivati o budućem razvoju Srbije u naredne 4 godine. I 21. juni je šansa da naredne 4 godine iskoristimo za ubrzani ekonomski, politički, spoljnopolitički, bezbednosni, ukupan društveni razvoj naše voljene zemlje. Zato mislim da je to dan u kome svi treba da učestvujemo, da dobro razmislimo o tome šta je to što je u prethodnih nekoliko godina u Srbiji urađeno. Dakle, ne govorim samo o onome što se tiče svakog od nas pojedinačno, nego šta je na globalnom nivou urađeno. Dakle, Srbija je od jedne zemlje koja je bila prezadužena, koja je bila u situaciji da zajmi novac od onih koji su priznali nezavisnost Kosova, koji su stvorili tu lažnu državu Kosovo, Srbija je došla u situaciju da 3 godine za redom ima suficit u državnom budžetu, da sama finansira razvoj i to ubrzani razvoj svoje infrastrukture, da plete jednu mrežu od stotina kilometara autoputeva, regionalnih puteva i drugih saobraćajnica, železničkih i drugih. Zatim došla je u situaciju da od zemlje koja je od 2000. do 2012. godine u kojoj su neki neodgovorni, ili to je preblaga reč, ali ja ne želim da koristim preteške reči, zato ću reći rađe preblagu reč, ali od strane nekih neodgovornih ljudi, ugašeno 4000 fabrika, pa je onda predsednik Vučić napravio ozbiljan tim, ozbiljan program, ozbiljnu strukturu borbe za privlačenje investicija koja je dovela do toga da se u Srbiji otvore, pa i ovde u Pazovi, ali i na drugim mestima. U Pazovi posebno. Dakle, da se otvore nova radna mesta i da smanjimo tu nezaposlenost sa 26% koliko je bilo. Da, na 10 sada čini mi se. Na čak malo manje. 2012. je bilo. Čak malo manje od 10%. Da bismo nastavili sa ubrzanim razvojem, 21. juni je nešto što ne smemo da prespavamo. Ljudi treba da razumeju da se svet danas toliko brzo i rapidno menja, da recimo mi ove godine očekujemo da imamo privredni rast od 1,5%. Dakle, bez obzira na krizu bez obzira, u kojoj smo se našli. Bez obzira na krizu. Nema straha od nekoj ekonomske propasti. Bez obzira na krizu u kojoj smo se našli, dakle, Srbija će imati, zahvaljujući svemu što je rađeno, što je predsednik Vučić radio, koji je zaista celog sebe uložio u taj, to je njegov amanet, njegovo životno delo je oporavak srpske ekonomije između ostalog. Dakle, zahvaljujući tome mi ćemo ove godine imati u vremenu u kome Hrvatska ima prognozirani pad između 9 i 11%. Dakle, oni će imati minus 9 do minus 11%. Srbija će ove godine imati plus 1,5% po projekcijama Svetske banke i MMF-a. A do kraja sledeće godine, do kraja 2021. godine, mi ćemo se prvi put u mnogo, mnogo decenija, zapravo od kako traju merenja nikada nije zabeleženo da mi ekonomski budemo po BDP-u veći od Hrvatske, mi ćemo na kraju sledeće godine biti veći po BDP-u od Hrvatske. Naravno, ovo sam pomenuo zato da bi smo svi zajedno sagledali kojom brzinom se dešavaju promene u svetu. Ja volim ovih dana da govorim o primjeru jedne Poljske za koju smo svi onako 90-ih godina gledali i doživljavali smo je kao državu u kojoj ljudi čekaju u redovima za osnovne životne namirnice. Početkom 90-ih se tamo i hleb na tačkice maltene kupovao. Pa danas je Poljska zemlja koja je bar sa Nemačkom i po brutodruštvenom proizvodu, po životnom standardu, po infrastrukturi, savremenim tehnologijama, takvu budućnost i takvu sudbinu mi kujemo za Srbiju učestvujući na izborima 21. juna i zato ja pozivam sve građane da zajedno
zbog budućnosti naše dece, kakav je i slogan naše kampanje. To sam upravo htela da vas pitam, i to je slogan zaista zbog budućnosti našu decu. Ja to kažem zbog budućnosti naše dece. E, šta se po tim misli konkretno? Pa, je to stvaranje atmosfere da se konačno i vrate mladi ljudi ovdje? Mislim da je jedan od ključnih izazova sa kojima se sve zemlje u našem okruženju suočavaju, kako zadržati, kako sačuvati tu mladu generaciju. Na vreme u Srbiji, rekao bih čak, daj da kažemo pošteno, u poslednjem trenutku smo došli u poziciju da se time bavimo i imamo sreću što imamo tim koji je prepoznao značaj toga, pa je u Srbiji pokrenuta ozbiljna kampanja za podsticaj kada je reč o porodicama sa decom, dakle demografska podrška, to treba isto da spomenemo, dakle od 1. januara ove godine porodica koja želi da ima mogućnost, ima priliku da ima decu, može da računa na subvenciju državnu za prvo dete 10.000 dinara, za drugo dete 12, za treće dete 18.000 dinara. To znači mesečno. To znači da da porodica koja u narednih 4-5 godina bude dobila troje dece, će u jednom trenutku primati kumulativno 40.000 dinara mesečno do 18. godine te dece. To je nemerljiv iskorak, uvek može više i bolje, ali to je nemerljiv iskorak u podršci porodici sa decom u odnosu na period koji smo imali za vreme nekih drugih. I mislim da će to neke ljude ohrabriti i da će to podržati porodice u Srbiji. Zatim, mladi ljudi koje smo pomenuli, predsednik Vučić je najavio da će narednih dana predstaviti Srbiji plan po kome Srbija treba da odskoči u odnosu na zemlje u regionu i po zadržavanju i po zapošljavanju mladih ljudi pre svega. Dakle, naš cilj biće da u okviru programa Srbija 2020-2025 posebno rešimo pitanje i posebno napadnemo ogroman problem nezaposlenosti mladih i da se po tom pitanju izdvojimo u odnosu na zemlje regiona. Mislim da sa novcem koji imamo kao država, koji smo uspeli da proizvedemo prethodnih nekoliko godina, sa predviđenih oko 12 milijardi evra za različite investicije, odnosno za ono što će država uložiti u 5000 km lokalnih, regionalnih i autoputeva, zatim ono što će država uložiti u IT sektor, ono što će država uložiti u poljoprivredu, ono što će država uložiti u one koji startuju svoje sobstvene biznise. Dakle, naš taj ekonomski tim se trudio da uči od najboljih. Ja sam uveren u to da će znači govorimo o periodu 2020. do 2025. da Srbija postaje i start-up nacija, u prevodu na srpski jezik, to znači nacija ljudi koji započinju svoje uspešne, moderne poslove. I, dakle, u tim i takvim okolnostima naš ekonomski rast nastavlja samo da ide napred. Što znači da se Srbija više neće suočiti sa onim teškim ekonomskim merama kao što su bile 2014. gde ja stalno ističem da su penzioneri najbolje to razumeli ipak. A sada smo u situaciji da će i plate biti povećane u javnom sektoru do kraja godine. Sada vidimo koliko su te mere život značile, zato što su nam te mere iz 2014. godine omogućile da danas imamo Srbiju koja ekonomski sama jeste u situaciji da povećava čak i uslovima koronavirusa plate zdravstvenim radnicima, plate prosvetnim radnicima, koje će do kraja godine ponovo povećati plate u javnom sektoru. Tako da mislim da nema dileme da je taj, čak i primetit ćete da čak i najljući kritičari i predsednika Vučića i naše stranke ne mogu da kažu nešto konkretno da su oni radili bolje po pitanju ekonomije ili da imaju neki bolji predlog ili da imaju bilo kakvu sugestiju vezano za to kako da Srbija ide brže napred. A sa druge strane, ni oni ne mogu da ospore tu ogromnu energiju i trud i fokusiranost, usredsređenost, da koristim čistiji srpski jezik, usredsređenost na
taj privredni razvoj i jačanje, uvećanje bogatstva Srbije, koja prirodno ima potencijale, ima i ljudske potencijale, ima i prirodne potencijale, samo je to trebalo uvezati i dobro organizovati. I mi ovih, u stvari, nekoliko godina vidimo koliko Srbija može brzo da ide napred, a na nama je da osiguramo da naredne 4 godine budu ne bačene godine, jer, da se razumemo, ukoliko bi u Srbiji ponovo odlučivali oni koji su odlučivali od 2000. do 2012. godine, ili ukoliko bi u njoj odlučivali oni koji prebijaju narodne poslanike ispred Narodne skupštine i nikakav program osim mržnje nemaju, o čemu bismo mi onda mogli da se nadamo u ekonomskom smislu? Koga bismo mi onda ovde i zaposlili i koji bismo problem uopšte rešili da sad kažnjavamo Srbiju zato što nam je neko antipatičan, pa ćemo mi da kaznimo sami svoju budućnost tako što ćemo da u Skupštinu i u vladu pošaljemo ljude koji se, eto, blesave, da kažem, kolokvijalno i žargonski na najvažnijim pozicijama. O tome smo i pričali, imam još jedno pitanje samo i završavamo. Da li se plašite nekih incidenata upravo od te grupacije ljudi koji ste sada pomenuli, jer smo i videli kako je počela ova uvertira za izbore? Pa ako me pitate u političkom smislu, svakako da se ne plašim, zato što tako neodgovornim, neozbiljnim ponašanjem oni sami razaraju sopstvenu poziciju. Ako bih posmatrao stvari onako sebično iz perspektive stranke koju bodrim i volim i sa kojom radim zajedno da promenimo zemlju, dakle, verovatno bi mi odgovaralo da gledam kako se tako ponašaju neozbiljno i neodgovorno. Međutim, mi smo se zaista uvek trudili da stvari sagledavamo malo šire, ne samo iz tog uskog nekog interesa. Tako da mogu da kažem da mi je zaista žao, čak me vređa kao građanina ove zemlje, da vidim da se na stepeništu moje skupštine, dakle, koja mene predstavlja, dakle, da neko bije narodnog poslanika Srpske napredne stranke samo zato što ima drugačiji stav od njegovog ili zato što on hoće na silu, misli da je pametniji od većine građana Srbije i misle da su bolji od svih građana Srbije iz ovih ili onih razloga i onda misle da na silu nameću svoju volju. I stvarno, da vam kažem, mislim da nam je svima dosta da razgovaramo tim jezikom agresije, mržnje. Znate koliko Srbija vapije za konstruktivnom političkom debatom, za konstruktivnom raspravom u kojem bi neko došao i meni, ali kredibilno rekao, e Marko, jesi ti to direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju, ali mogao si da uradiš bolje to, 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 to i to, ili uradi to, to, to ili to, ili ja imam boljeg čoveka, sposobnijeg za to, to. Mi ništa od toga nemamo. Mi imamo ljude koji su kompromitovani deceniju i po unazad, imamo ljude koji narodu ne nude nikakav ni program, ni rešenja, ni bilo šta drugo, koji nude, eto, sebe zato da bi oni zaseli, jer su sad čuli da tu ima nešto opet više novca nego u vreme kad su oni bili na vlasti i onda hoće po svaku cenu da to nije ozbiljno. To nije ozbiljno političko delovanje, tako da mi je, eto, iskreno žao zbog toga. Očekujem da će oni biti kažnjeni na izborima još jednom zbog takvog ponašanja, ali eto nama svima zajedno, cijeloj Srbiji, zadatka i prilike da naredne 4 godine nastavimo da ubrzano razvijamo našu zemlju, pa će se u tom pojaviti i neki odgovorniji ljudi koji će na odgovorniji način da se ponašaju na toj drugoj opozicionoj strani. Hvala puno što ste govorili za televiziju Stara Pazova. Vidimo se nakon izbora. Hvala vama i do pobede i poseban pozdrav za sve u Staroj Pazovi. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.